Evo ja se vraćam. Bojan je poslao inspektora. Gospodine inspektore, ovo su ljudi koji stanuju ovde. Sečena je tamo ova stabljike i sve je bačeno dole i kad se zajazi, da tako kažem, ljudi imaju velike probleme. Evo, pogledajte. Sve da snimite. Jer šta vam je, ne smemo... Isto je to i sa druge strane. I samo da prenesete... Ja sam pokušao čizme sa jutrosom ovo. I ušao sam da počnem da čistim. Ali... Oca je platio radnika. Gali. I taj radnik, i oca mu sigurno nije naredio da ovo granje, onda očisti reku, korito da očisti. Sad ću ja da vidim. Sve... Ma i bacio sa druge strane tamo kod njih. I da vam kažem samo, prenesite Sretenu Savu. Ljudi negoduju, ovo je ponovo katastrofa ovde. Sima ide, negoduju. Hvala vam lepo što ste došli. Eto, vidjet ćemo. Ćao. Eno i pedazna. Da, vero. Ma i tamo bačano preko. I tamo na ruku. Odavde se bolje vidi, gospodine. Ovde još gore, pogledajte. A tu je ulaz i zatvori reku skroz. Evo ga i otvore, zato to je. A i tamo ima isto. Okej, ništa vama, hvala.